Ništa, spreman sam, očekujem pre svega dobru borbu i naravno očekujem odbranu mog pojasa pobjede. Koliko je teza Bilal? Pa Bilal je dobro kotiran, kao što je najavljivač rekao, ima 17 pobjeda, od toga jedan poraz, dosta je pokretljiv, serijski radi, ali ja imam već taktiku protiv njega i nadam se pobjedi. Pa ovo mi je najveća prilika, ovo mi je zadnji test pred to, ovo mi je treća odbrana interkontinentalne titule, posle toga čekam 25. jun gdje boksuju Cornelius Gundrić i Cory Spink za prvaka sveta i ja jednog od tih pobednika izazivam za prvaka sveta, kada naravno odbranim moj pojas. Pa to ne znam koja mi je prednost, ali nametnuću svoj tempo, eto nek bude to moja prednost, da ne razmišljam o njemu.